S moje leve strane, najava koju je trebalo je za Darka, Tamara Đurić. Ja sam rekao, Tamara se polako vraća na fabrička podešavanja. Jesam u pravu. Da, to je Ognjenova želja uvek bila. Pa čekaj, zar ne? Vrati se na staro, bila si lepša pre, ali... Ne, ja hoću kažem, da li si ti sada te trendove da se vraćamo prirodnom izgledu, da se vade silikon iz grudi, iz usana, kako to ide? Pa, ne znam kako to ide, ali u mom slučaju... U tvom slučaju. U mom slučaju ide tako da sam se jednom jutra probudila, da sam shvatila da meni apsolutno ne trebaju toliko velike grudi, znači samo mi smetaju. Ali kaj sve ove godine ti nije smetalo? Nije mi smetalo. I tog jutra je smetalo? Da. Tog jutra sam shvatila da... To je bio okidač. A ranije, nešto sam pričala na tu temu, smetalo mi je što se... haljine šiju nekako proporcionalno svetskih dizajnjera i naših dizajnjera kao ili si XS ili si S, a ja sam nekako dole XS, a gore sam XL, pa to samo po sebi nije normalno. I kad dizajnerima šaljem svoje mere, ono kao, jesi negde pogrešila? I onda, hajde da ih izvadim. Prosto da vidim kako će to da izgleda. Gde su sad ti silikoni? Eno su baš kod mene kući, u garderoberu. Ozbiljno. Ja sam joj pitao prije, gde su tvoji silikoni? No, neću sledeće generacije. Gde je Editin Mladež? Gde je nos Tome iz filma o Tomi? Pa kod tebe. Meni je stoma kući. Kod mene, ovaj moj. Ali oni što treba da imaju sobstvene živote. Tvoje grudi, nos iz Tome. Moje grudi su... Editin Mladež, druže se. Moje grudi su... Darko stomak. Moje grudi su i dalje tu. Ali proteze... Silikoni, to? Ne, ne, mislim na moje grudi. Silikoni, silikonski implanti su na ormaru, skupljaju prašinu. To je jedan pehar mog života. Ne, ali stvarno, ja sam sa njima... Kao holofem, povukla se iz upotrebe i digla se ih na... Ja sam sa njima živela i nekajem se što sam ih imala i lepo su mi stale, a sad se prosto oslanjem na harizmu. Vidi, okreni, obrni, vratimo se na to, bez obzira. Pa ne, svakako jednog dana, sve žene koje imaju 6 kilograma na grudima će morati da ih skinu. Jer ja osjećam se kao da sam se porodila. Je ti sad lakše? Da, da. Vidi, nekim ženama grudi daju samopouzdanje, ali, na primjer, ja imam mnogo više samopouzdanja od kako imam svoje sobstvene grudi, kako nemam silikonski implant. Nekako osjećam se lepše, prirodnije, prihvatljivije društveno. Osjećam se da me ljudi gledaju u oči i da mi nekako sve lepše pristaje. Jer kako ja imam devojčicu od 3 godine i kada odem u vrtić, šta god da obučeš, te grudi se primećuju, pogotovo na tu moju malu konstituciju, minijaturnu, ne možeš da ih sakriješ i postale su mi vulgarne. Kad sam imala 20 godina, 20, 2, 3, 4 i kad sam furala taj imidž, štikle, šorc, kafić i ovo, ono, sad menjam ustanove, znaš, menjam pa menjam čuj prioritet. Ok, reci Mirko. Najlepši instrument na svetu je violina. A ti izgledaš kao violina sad. Hvala. Mirko, lepo, šmekerski, hvala, lepo. Hvala.